ovo je šesta akcija pored ove godine. Imamo divnu saradnju sa Crvenim krstom I želeo bih da iskoristimo priliku da im se zahvalim na toj saradnji. Mi smo od ove godine krenuli lagano sa preuzimanjem većine, da kažem, akcija od Pirota I to nam ide izuzetno dobro. Pohvalio bih recimo gimnaziju iz Pirota, prvi put smo ove godine imali akciju oko njih, fenomenalan odziv učenika. A što se tiče ovih regularnih akcija, znači svaki drugi I četvrte nedelje, utorak, od 9 do 16 časova, uvek smo pozicionirani ovde u Crvenom krstu Pirota. Da bi podmirili potrebe čitavog južnog regiona I Niškog kliničkog centra, neophodna količina krvi otprilike nekih 80-100 jedinica. Mi se trudimo, teško jeste. Ja rekao bih jedan zanimljiv podatak, da svaka 10 osoba jednom u životu ima potrebu da primi krv. Tako da, neka svi krenu od toga, da nikad se ne zna kome će trebati, tako da bih iskoristio još jednu priliku da apelujem na sve ljude dobrovolje koje do sada nisu možda mogli ili nisu imali prilike. Čisto neka dođu, neka vide kako to izgleda, da nije ništa strašno, cela procedura traje nekih 20 minuta, a samo davanje krvi traje svega nekih 3 do 4 minuta. Tako da treba makar jednom probati u životu. Pa znate kako, sve krvne grupe generalno su nam onako, ne mogu kažem deficitarne, ali sve krvne grupe su nam potrebne, svaka je jednako bitna. I od procentovno zastupljenosti krvne grupe populacije, tako je nam I potreba za tom krvnom grupom. Najčešće, I nula su najčešće, ali kažem vam, to nije baš neko merilo po kome se mi rukovodimo. Ja još jednom apelujem na sve ljude dobre volje, znači sve krvne grupe, svi ljudi, samo izvolite.